Да, отлично, Притча. Ого! Здраво, друже! Звачу Терекс. Ядне, ове старе куче су јако лоше. Ядне, животине, баш им је лоше овде. Толко су сладке. О, Квентин, хајде да им направимо нове кукућице. Ево дасака, узеће још мало и још. Супер, само пар минута и направиће од них савршене зидове са кромом. Да, тако је. Свака ми част. О, упс! Хвала, пријателју, у реду сам. Ага, Квентине, ти си прави мајстор. Да, свака нам част. Баци коцку, Венди. Да ли си срећан, другару? Далје најзанимљивије. Време да фарбамо ове куће и направимо сјајан дизајн. Ја, где фарба? До ѓавола! О, имаш резервну? Супер, хвала, друже. Тако је, сад ће фарбе бити довољно за цело кућу. Да, и овде мало. То је то, јел ти се свиђа? Да, и мени пуно. Венди, како си ти? Одлично. И ја ћу обојити кућу за мачку. Само што ће моја кућа бити розе. Sigurna sam da će moje maci to jako svidati. Umorila sam se. Tačno! Mogu jednostavno preliti kuću farbom. E, to je genijalno! Eto, završila sam. Wow, kako si brza. Sjajno. Jao, prosuo sam kolu. Prokletstvo. O, hvala, druže, ti si kralj. Sad ću brzo sve obrisati. Odlično. O, ova krpa je tako lepa. Mogu da ukrasim krov sa njom. Da, žuta boja savršeno se slaže sa ljubičastom. Eto. Za malo nisam pao. Šta misliš, Rex? Usput na krovu možemo i sučati se. Sjajna ideja, Quentine. A meni i mački se sviđa. O, ovi jastuci su tako mekani. Možemo ih također zakačiti za krov. Biće veoma lepo i udobno. A tu neka bude žuti cvetić. Samo još treba dodati listiće. I to je to. O, to je divno. O, tačno. Stavit ću otiske šapa. Kao kod moje mačke. Biće super. Pogledajte, kuća je postala mnogo lepša. Lepota. O, šta je to? Čija je to lopta? O, ne, Rex! Izvoli, druže. Bravo. Jau, lopta se raspala na dva dela. O, znam, treba ih zakačiti na zidove i dodati još nekoliko. Sad su zidovi jednako lepi kao i krov. Oho. Nemam reći. Kako si jak, svaka čast. Samo trenutak, sad ću iseći kanap. Oho. Koliko si jak. Još malo. Ej, budi dobar. Sad ću ti napraviti kul igračke. Oho, kako si slatka. Mislim da ti treba naoštriti kanđe. Zato imam sjajnu ideju. Obmotaću terasu kanapima. I okaču ti na nju igračke kao Quentin. Sve u redu. Pogledaj, drugaru. Jel ti se sviđa? Da, slažem se. To je baš moćno. Eto, zarezač za nokte spreman. Dođe ovamo, mačkice. A vreme da ti uradim manikir. Bravo. Zanimljivo, da li će ova stepenica odgovarati moje maci? Mislim da hoće. Onda ću je prikačiti za zid i napraviti zabavnu penjačku. O, svaka čast. Hajde, još malo. Tako je. Jel ti se sviđa? Vidim da da. Ej, stani! Jedva sam uhvatio.
Lendi, dala si mi sjajnu ideju. Napravit ću pravu stazu prepreka za Rexa. Za to će mi trebati malo točkova, cevi i konusa. I ovo također. Ostalo sve poređati i to je to. Hajde, drugaru, napred! Još malo! Bravo, ti si najbolji! Obožavam te! Moram da zabeležim tvoju pobedu! Ma ne, previše si ozbiljan! Hajde, nasmeši se! Da, tako je mnogo bolje! Čestitam, ovdje živi šampion! A kao nagradu dajem ti kućicu za hranu! Sada uvek možeš da se poslužiš ukusnom hranom. Samo treba povući dasku i učinići pasti savršena porcija. Prijetno, druže! A dok uživaš u hrani, napravit ću stazu u obliku kostiju. O, Wendy, čitaš mi misli. Uhu, pogledaj šta su nam dovezli. Hajde da otvorimo. Ja ću prva. Da, vidimo. O, ovo su pokloni od obožavaca. Slagalica, slatko, ali nedostaje detalja. Super, treba ga okačiti na najvidljivije mjesto. A šta je kod tebe? Sad ću da vidim. Kakva cool rasveta sa svim drugarima Rexa. Treba je okačiti na zid, biće veoma lepo. Da, baš mi se sviđa. Jao, ovdje rupa, treba je nečim zatvoriti. Da, tako je mnogo bolje. To je baš smješno, jel da? O, možemo ovdje da okačimo tvoju igračku. Ma daj! Eto, vidiš kako je lepo. Ovdje ima dovoljno mjesta za sve tvoje igračke. Našao sam u kutiji još ovakve slike. Hoćeš da napravimo policu sa tvojim slikama? O, da. Dobili smo oblik šape. To je baš moćno. Eto, a ovo čebe možemo da raširimo na podu i da gledamo cool snimke na mom laptopu. Jesi čuo? Oho, koliko dlaka! A mogu ih iskoristiti? Toliko su mekane, baš kao oblak. Napravit ću srce i okačit ću ih ovdje. Da uvek pamtiš koliko te volim. Ili još bolje da ih zalepim po celoj sobi i da ubacim unutra lampice. Podu neka bude ovo mekano belo čebe. A na drugom zidu lampa u obliku mačke. Jau! O, cool! Fali još nekoliko detalja. Pre svega, naravno, krevetić i rana. Imam ovakvu slatku fontanu sa vodom i činiju sa tvojom omiljenom hranom. Da li ti je udobno, mala? A da li želiš da ti pokažem cool igricu na tabletu? Vidi, ovdje treba da se hvataju ribice. Hvala svima koji gledaju naš kanal i lajkuju naše izazove. Vidimo se uskoro. Ćao, čao!